Još jedan slatkiš je na redu. Čokoladne kocke sa rumom i vanilom. Odličan kolač ili brownie, kako se još nazivaju, koji će ti pripremiti za čas posla. Da vidimo prvo šta nam je potrebno sve od namirnica da pripremimo ovaj kolač. Krećemo sa 200 g maslaca, pa onda 400 g šećera, 120 g kakao, kašičica soli, 2 kašičice vanila ekstrakta, 3 jaja, 180 g brašna, 100 g lešnika i na kraju 3 kašičice ruma. Ako volite šmek ruma, možete staviti malo više, recimo 5 kašičica. Krećemo sa pripremom ovog slatkog kolača. Za početak ćemo otopiti maslac u jednu malo veću činiju. Dodajemo šećer i mešamo da se šećer pomeša sa maslacem. U ovom receptu ima baš dosta šećera, pa oprezno sa konzumiranjem, ne preterujte. Eventualno možete staviti smeđi šećer umjesto ovog belog. Sada sipamo kakao i mešamo sve zajedno da se napravi jedna kompaktna smesa. Dobro izmešajte sve pa nastavljamo dalje. Naravno, zamolit ću vas da zapratite kanal i eventualno podelite recept sa prijateljima na društvenim mrežama. Hvala na podršci. Sada sipamo vanila ekstrakt, dodajemo malo soli i sipamo rum koji će ovom kolaču dati prelep miris. Promešajte dobro kako bi se rum i vanila osjetili u svakom komadiću ovog čokoladnog kolača. Na redu su jaja. Razbijte jaje i promešajte celu smesu. Možda bi bilo pametnije razbiti prethodno jaje u jednu činiju i posebno ih umešati pre nego što ih stavimo u ovu smesu. A i ako bi se, ne daj Bože, našao neki mućak, na taj način ne bi upropastili celu smesu, samo bi uzeli druga svežija jaja. Kada smo sve lepo umešali, dodajemo i brašno. Sipajte brašno postepeno i umešajte sve u ovu smesu koju smo do sada pripremili. Sada ostavite smesu sa strane. Na kraju samenjite lešnike ili ih iseckajte sitno nožem, pre nego što ih ubacite u smesu. Samlevene lešnike pomešajte sa smesom dobro i prelazimo na finiš. Lešnici kolaču također daju odličan ukus, a dodat će i kaloričnost svakako. Sada u jedan pleh, dimenzija nekih 20 x 30 cm, stavljamo papir za pečenje i sipamo pripremljenu smesu. Rernu zagrijte na 180 stepeni i kolač pecite nekih 30 minuta. Odnosno, redovno proveravajte kolač sa čačkalicom. Kada prestane smesa da se lepi za čačkalicu u sredini kolača, to znači da je kolač pečen ili da je pri kraju. Kolač ostavite da se prohladi, pa ga onda isecite na kocke i uživajte. Kolač sa rumom se priprema jednostavno, vidjeli ste i sami, pa i ovaj kolač odlično rješenje kada se desi da nemate mnogo vremena za pripremanje. Napišite u komentaru da li vam se dopada, da li biste nešto promenili, šta vam se možda ne dopada. Nadam se da ćete se opet vratiti na ovaj kanal, a ja vas pozdravljam do narednog recepta.